pobedi na šljaci, ali na tvrdoj podlozi ima veću šansu. Igrali su fenomenalan meč u prošlosti i nisam 100% siguran kako se Novak osjeća. Ti si ga pitala, on je rekao da razmišlja da i dalje ima mesta za napredak. Pa, ako ćeš da igraš protiv Vavrinke, koji je odigrao dva sjajna meča, mora da preko noći napreduješ, jer Vavrinka igra sjajno. Stan Vavrinka mislim da će dobiti u 4 ili 5 setova. Znam da čitava Srbija me neće voliti zbog ovoga što govorim, ali to je samo ono što ja mislim. Saznaćemo to sutra. Sjajno je što si ovde sa nama i to je to što se tiče nas večeras. Budite sutra sa nama. Muško